Pozdrav! Danas ću vam pokazati nekoliko tipova učenja. Ovako uče normalni ljudi. Samo učimo. Molkovska jedinjenja. Ok, to je nešto tu. To ćemo znati jednom. To je ovako. Ovo već znam, nije ovo problem. Najnas prostanjenje silikatni minerali natrium salbid, A1SiO i oligoklas Na. A ovako učim ja. Bele i stoli. Gde mi je knjiga? Ovo knjiga. Kako zove knjiga? Zelena, čovjekom, Franke što si ljutno. Nije to iz 8 grada. Kjenija. Treba duči. H-N-O. Najvažnije jedinjenja aluminijum je sulfateran aluminijum oksid i sulfateran aluminijum. Koji je ovo kurac i dupi?